moram da kažem da sam jako zabrinuta. Ovaj svet je otišao tri pizde materine. Čekaj da stavim kafu ili nešto, kafu znači. To je, sve je sažeto. Sve je smešteno u 280 karaktera sa sve zarezima i tačkama. Svi se sad ti Rati Mir, Dostojevskog, kako zove braću Karamazov, daj ti, se lektira, se čita u sažecima. Ovdje na Twitteru ti što kraće, što da efektno, što da sjebeš, što je pre moguće. Ja mislim da ovaj svet je otišao u tri pizde materine. Ja ne znam šta oni hoće. U stvari, mogu da zamislim šta oni hoće. Oni hoće da nas svedu, da nas sažmu na najmanju moguću česticu, Higgsov bozon, i da implodiramo na kraju, da nas nema. Ja ne vidim uopšte drugi neki razlog šta imaju na pameti. Dobro, ali ti bogataši koji to sve rade, učine konačno da nas nestane, šta će onda, ko će da radi za njih? To, dobro, sad to me već baš i briga, verovatno imaju smišljeno rešenje u smislu nekih robota, ali to je toliko tužno da ja na kraju pomislim da je ovaj svet osveta tljastih, tljakavih i suma sišavših. Ne znam šta drugo da mislim.